E, ljudi, nemoj neko da ovaj klip nije odgledao slučajno. Znači, tiče se ša. E, ovako. Des bio bato 2 meseca, ja nisam znao da 2 meseca on uopšte u zadruzi. E, od kako počelo mamatora Anita, nemam pojma šta da se svađa, on se kao, znaš, uvredio se, on što mu Anita rekla da mu žena to što jeste, tiktokerka ova. Ovaj, e, onda naleteo na Lady Di. A kod Lady Di nema to. Ova malo Anita tuta muta, pa ne zna još i da ga vređa. Anita na gospodski način ga spusti, ovaj odmah u bulka. Opa, ja sam gospodin, ja ne vređam žene i ovo, ono, pa što sam sa muškarcem i zakačiš neki. Ma jok, seća se Nadici šta je sve pričao za Taru, šta je sve pričao i o svim ženama. Znači, nemoj da pljuje žene, batice ovo. Ali, lady, di uvati ovako. I, gledajte sad, sa nadzornih kamera, koja produkcija uopšte ne pušta, šta je radio i koliko je puta bežao, naravno ni stobogan. On za njega spreman tobogan, ohoho, samo kad ono, pa ga vrate oni opet. Gledajte vi sad ovo. Evo, puštamo. E, gledajte, tobogan spreman. Evo ga, penje se i spušta dole. Vidite sad, sad su stavili ove kuglice da ne može baš lepo da hoda. A on malo padne tu kao da ne može lako da izađe. Muči se malo. Neka ga, neka se muči, šta ima veze. Oni onako ga vrate posle. Ali toliko ne može da podnese on. Evo ga drugi put. Drugi put vratili ga, pa ponovo. Vi kako pao na dupence, pogledaj ga. Mali, pa dobro, on ima 1,24 m. Evo, penje se sad kao opet. Sve su napravili ove da može da se popne. Evo ga treći put. Treći put se spušta, jedan žuti prstoci ga vraćaju normalno. Ajmo ponovo, kuglice, aha, jeste to tako. On misle dole ima sunđeri, pa će lepo da pa nema. Nema ša, ajde. Opet, valja se, vidi ga, vidi ga, vidi ga, vidi. Ko beba, ko bebica, vidi ga. Ajde, još malo, još malo, još malo, još malo. Lady D, a ona će ti dođi. O, ona će ti dođi. Vuče ga, brsi, oj, žuti prstok, vuče ga, dođi. Dođi da te popnem. Sad našo drugi tobogan, vidi ga. Ajmo na žuti malo. Aj na žuti, neću. Aj na plavi. Misli, na plavi kao će da izađe. Oće sutra, nema. Aj na žuti. 8 puta, znači, 8 puta bežiša. Pa de, nema to ništa više, be, pa de. Znači, ljudi, Lady D ima da ga izvede iz takta. On misli da je neka, šta je, kao, on sa, no, Novi Beograd, ja sam Novi Beograd. Šta si, bre, ljubite, brat? Šta si ti, koji reper, šta si, ko si, ljubite, šta ti? Ja ti kažem, gotov si. Još mesec dana i džabe. Probao si sada 8 puta, 9. put će te pustiti. I 50.000, normalno, dobro, to za njega nije ništa novo. On inako, te 16 stanova mora da proda, znači koliko dužan i ružan. Eto je, kači se ti sa Lady D, sa nekom pametnom, sa Nitom i možeš, ali nemoj Lady D da diraš, ja ti to kažem. Ćao ljudi, ajmo like, komentari, šta vi mislite, šta mislite o njemu, u stvari, uopšte, nema veze. Ljubim vas puno. Komentari, vraćate se na snimke stare koje niste gledali. Ko prvi put gleda, gleda je obavezno. Željko, zvani, znači sve kod mene možda znate i da vidite. Ćao, ljubim.